Nikogaš nije kasno, da kvajnaš. Nikogaš nije kasno, pošto nekoj luge veleja. Ke kvajnam koga ke ostaram, a grobištata se polni so tije koji što veleja, gdeka ke kvajnam koga ke ostaram. Neka ke kvajnam koga ke ostaram, a grobištata se polni so tije koji što veleja. Nikogaš nije kasno da kvajnaš, brajke sese muslimani. Od deneska, sedni odluči, cvrsto i verno. Kaži, ja rabbi, deneska odlučuvam da ti robuvam. Ke kvajnam, ja rabbi, kako što se borio Pehamberu sallallahu alaihi wa sallam za nas, ke se borim i nije za naša umet, i nije ke kvajname, i nije ke se borim. Nije što kvajname, brajke sestre muslimani, ili što ne kvajname namaz. Nemo naštetuvame na svoj gospodar, tuku si naštetuvame sami sebe si. Namazu si go kvajname za sebe, nego kvajname za drugim. Znači, site dobri deva što gi pravime za sebe, ne gi pravime za drugim. Sve koje deva što go izrabotuvame, go pravime za sebe. Zato što, koga ke dade sadaka, za sebe praviš nagradu. Koga ke kvajnaš namaz, za sebe praviš. Zato što se čistiš od svojite grebovi i baraš oprost od Allah Dželešanohu i Allah Dželešanohu zaradi toga što si pokoren, što go sakaš Allah Dželešanohu, što go odberi za svojot gospodar i koga robuvaš kon patot i vistinata i životot, tokaš brajke si se muslimani, a vađe lešan mu garantira za vernikot i verničkata dženet. Zato što dženetot je brajke si se muslimani mnogo ubav. Kade što nema umirajne, kade što nema problemi, kade što ima samo mir brajke si se muslimani. Dženetot je brajke sestri muslimani, tamo je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Tamo se asabite. Tamo je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Inšallah, brajke sestri muslimani, site da umrime kako vernici, kako muslimani i da bidime su Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Verujem vo vas i verujem svojot gospodar, deka sakate site da bidime vo džennet. Za da bidime vo džennet, treba da praktikuvame nekoliko raboti, brajke sestri muslimani. Najbitno što treba da praktikuvame Kur'an i sunnet. A koji što praktikuva Kur'an i sunnet, ke bidi spasen i ke bidi vo džennet, inša Allah. Zato, brajke sestri muslimani, koliko što možemo da se trudime, da se molime, da se sakrame i cenime, nemoj da se vređame, jaz koliko što možem se boram za dinot, evi koliko što možem pomagam so sadaki, to je halal go pravam. Ja ne sakam da vidite zadovoljni vije. Znam neka luga nekoj i kjim podaram nekoj raboti so sadaki, so negatom, so nekoj raboti. Ne se pogodarni. Ne mora da bidam pogodarni nikvaš, ja nikoga što nikogo ništa ne očekujem da mi kaži favo, sam mu dao nagrada. Ja sam nikogo ništa ne čekam favo da mi kaži, osim mu dao Dželešanova nagrada. Koliko što možemo da se trudime, da se sakame i cenime. Ja s nikoga što ne sam dobar, ima i podobri od mene. Ja vikam, jaz koliko što možem se truda, može bi znam, odisnem od 1%, ama sepak i ono što go znam, sakam da go prenesam, a sakam da vi izvesam i vije što, a znajte visinato da predajte, da znat za to što na sudni odem ki vidite prašani, sve znajele, a ne si je iskažele visinato da ova Dželešanohu, pa nemojte brajke se se muslimani, da vidime kaznite ka ova Dželešanohu, da sme znajele nešto, a da ne go predademe. Znači na ova dunja da učime nekoj raboti, a da ne gi skažuvame, to je brajke sestri muslimani. Elif la amin, evi knjiga koja nema somnenije, brajke sestri muslimani, ovo želiš onda da je Kur'an, koji nema knjigata, koja nema somnenije, onda se treba da verujemo i da praktikujemo, to je spasot, visinata i životot i nema drug Bog osim Allah Dželešanohu. Koliko što možeme da se trudime, da se sakrame i cenime, pa vidite, brajke sestri muslimani, sami koji treba vi da slijedite. Assalamu alaikum.